Svadbeni poklon koji je Ceca dobila od svoje svekrve krije veliku porodičnu tajnu. Njene reči je dobro upamtila. Svetlana Ceca Ražnatović je kao svadbeni poklon od svoje svekrve dobila važno porodično nasleđe. O svadbi Svetlane Cece Ražnatović i Željka Ražnatovića Arkana i dan danas se govori. Kako mnogi kažu, to je bila svadba veka. Veselilo se, pucalo se, svadba je prenošena na televiziji, a u Cecu i njenu venčanicu vrednu 100.000 maraka koju je kupila u Milanu, sve oči su bile uprte. Ono što je ipak privuklo veliku pažnju mnogih, a Ceci ostalo urezano u sećanje, jesu reči njene svekrve, majke Arkanove, Slavke Josifovski. Darujem te ovim zlatnim dukatom, koji je iz 1700. godine, od moje prababe, a vaše čukumbabe, da brak bude srećan i dugovečan. Za Cecu je ovaj poklon bio od velike važnosti, a 24 sata kasnije ona je baš kao nju njena svekrva, tako i ona svoju snahu Bogdanu darivala ovim dukatom. Podsjetimo, Bogdana je na crkvenom venčanju nosila Cecinu venčanicu,